Preosvećeni vladiko, draga braćo i sestre, ovih meseci i nedelja se dešava nešto interesantno u Srbiji. Naime, desilo se po prvi put u Srbiji da i komunisti otvoreno imaju svoje vladike. Desilo se da i stranci otvoreno imaju svoje vladike i mitropolite. Desilo se i to da neki, čak i ateisti, može se reći i borbeni ateisti, imaju neke vladike koje smatraju svojim. Eto, zahvaljujući Svetom Savi, srpski narod ima svog narodnog vladiku. Pa želimo da kažemo samo i to, ako im nije malo, da svi oni razne te grupe imaju svoje vladike, zar je toliko teško da podnesu da i srpski narod i naša nebeska Srbija, naši sveci imaju bar jednog svog narodnog vladiku. Želim da kažem, draga braćo i sestre, da bi bilo dobro da se koncentrišete danas, da provedemo stvarno iskreno u jednom dobrom razgovoru, u bratskoj ljubavi, bar jedno 5-6 sati, da imamo zajednički ručak, da budemo disciplinovani kao sada, da se svi dobro čujemo, da popričamo, jer čini mi se da je vreme upravo tako, da danas treba donesemo i neke odluke. Pre svega da se vidi jesmo li mi stvarno potomci onih naših slavnih predaka, koji su ovakvim vremenima znali da donesu najvažnije odluke, a da ne trepnu. Ovde je rečeno da je ovo sve Srpski sabor. Moram da kažem da sigurno organizatori nisu imali ideju da skupe baš sve one koji su rođeni sa srpskim imenima i prezimenima. Ideja je bila pre svega da se okupe oni koji nisu pristali na kapitulaciju, koji nisu pristali na okupaciju, koji se nisu predali. I zato vam hvala što ste svi sa raznih strana, iz svih zemalja sveta, iz svih zemalja sa prostora bivše Jugoslavije, iz svih gradova Srbije došli ovde da se vidimo, da popričamo i da i mi donesemo odluke kao što su naši preci znali to da urade. Želim da kažem i to da mi treba da postavimo otvoreno nekoliko pitanja međusobno i da probamo da damo odgovore. Dobro je što nas ovde ima i sveštenika, ima i, Boga mi, vrlo dobrih časnih vojnika, oficira visokog ranga, ima intelektualaca, pravih srpskih intelektualaca, imamo dobrih trgovaca, seljaka, muškaraca i žena. Tu smo se svi skupili i stvarno treba da postavimo ta ozbiljna pitanja između sebe i da se popričamo. Ovako kako smo počeli, i to je taj saborski duh. Znači, nije ovo nikakva promocija, nismo se sastali niti da nešto posebno slavimo, bit će dovoljno prostora i da se počastimo, ali pre svega smo došli da vidimo šta nam je činiti i kakve odluke smo spremni da donesemo. Kažem, treba da nas ovako strpljenje drži do kraja dana, da uradimo sve što treba, da ne preteramo, i naš vladika ima posla i večeras i sutra na drugim mestima, pa da ovaj dan ne prođe u nekom takmičenju, u lepom govorništvu, nego da stvarno iznesemo sugestije i pitanja koje nas muče i da na osnovu toga usvojimo i ovaj dokument koji je ponuđen i da, naravno, prihvatimo na sebe i neke obaveze da se do tih ciljeva nekako i dođe. Meni je drago što ću imati priliku i od mnogih saboraca i od ljudi koje znam da ceo svoj život su posvetili borbi za srpsku ideju, danas čujem i sugestije i predloge i da se međusobno ohrabrimo.
I ja sam spreman, kao i do sada, da prihvatim i obavezu, da radimo koliko možemo da se ti ciljevi i realizuju. Nadamo se da ćemo imati svi dovoljno snage i da dobro analiziramo i da dobro procenimo. Ono što želim da kažem takođe, to je da vi znate vrlo dobro da naši neprijatelji nisu ni malo slabi, da su dobro organizovani, da su čvrsto uvezani, udruženi i da su vrlo nemilosrdni, da su kompjuterski navijeni da urade do kraja posao protiv Srba i Srbije. Postavlja se pitanje da li smo mi, braćo i sestre, spremni da idemo do kraja. Da li smo spremni da idemo do kraja, kao što je to krenuo vladika sa svojim monaštvom, onim putem kojim jedino može da ide neko ko je na putu Svetog Save. Ja u vašim očima vidim i znam da vi jeste, ali nije loše da se to danas i kaže ovdje između nas. I da znamo ovo što nas je tu, da ćemo kasnije to raširiti svuda gde se krećemo i da živimo. I moram da kažem da sam na poklon dobio stotine i hiljade knjiga, nisam baš sve pročitao, mnoge jesam, ali verovatno najbolja knjiga koju sam pročitao je mala, možda i najmanja, ona se zove Svetosavlje kao filozofija života, doca Justina Popovića, gde on vrlo jasno rekao šta mi moramo da radimo, da je to način života koji je uvek savremen, koji je uvek modern i koji uvek ima odgovore za sve izazove kojima je naš narod podvrgnut i odbranu od svih neprijatelja ako znamo da idemo tim putem. Ja verujem da smo mi tako svi vaspitani i da ćemo uz vodstvo naše vladike pronaći izlaz na tom putu i da ćemo ponuditi drugim ljudima alternativu ovim ponudama koje su sve očigledno antisrpske i koje nas teraju da živimo na jedan potpuno drugačiji način. Verujem takođe da je vama jasno da neće biti lako pronaći izlaz. Neprijatelji naši posle više decenija raznih zabluda i lutanja kroz Jugoslavije ostavili su stravične posledice na naš narod. Mi to moramo da konstatujemo. Takođe, ratovi, otadžbinski ratovi koji su vođeni 90. godina, u kojima je naš narod branio svoje zemlje, u kojima je branio svoje kuće, branio svoju veru i u kojima je uspevao da odbrani i da pobedi raznim igrama, političkim odlukama, te odluke su poništavane, ta odbrana je svođena na kapitulaciju i vi znate vrlo dobro između nas, mi to vrlo dobro znamo, da te objavljene i neobjavljene kapitulacije, ti politički porazi su ostavili takođe velike traume na telo i dušu našeg naroda i mi moramo dati odgovor i na to pitanje. Da ne govorimo samo kakva su iskustva od 2000. godine na ovamo, kada je naš narod pretrpeo stvarno užasnu prevaru, kada se radovao slobodi, kada se radovao demokratiji i pravdi, dobio je ovo što živimo posljednjih deseta godina, a vidimo šta je to. I dužni smo da imamo u vidu i tu činjenicu kad budemo danas postavljali jednim drugima pitanje i donosili odluke. I ja se nadam da će naši prijatelji koji će dobiti priliku ovdje da izlaže svoje viđenje, svoj program, doprineti da mi pronađemo taj izlaz i svoj put. Hvala vam, draga braćo i sestre, hvala vam, vladiko, živela naša jedina otadžbina Srbija. Sada po ovom redosledu ovde prijavljenih ima reč profesor Dragiša Bojović. Hristos Voskrese. Vaše preosveštenstvo, braćo i sestre,
čini mi se da je naš zadatak da damo doprinos ovom dokumentu koji se zove Proglas srpskom narodu, te ću u tom smislu i ja govoriti vrlo kratko. Ne znam kako je u srpskoj dijaspori, ali znam kako je u srpskoj otadžbini. Najveća golgota i najveći krst koji danas preživljavamo i nosimo je onaj krst između ćutanja i odgovornosti. Da li ćutati kao što većina mislećih pod znakom navoda Srba ćuti, ili govoriti ponekad i onim pitanjima o kojima je vrlo teško govoriti. Koja su to danas pitanja o kojima je vrlo teško govoriti? Najteže pitanje je svakako epoha posle upokojenja blaženo počivšeg patrijarha Pavla. Mi smo učeni kod našeg vladike u manastirima koje on osnivao da budemo poslušni našoj crkvi, ali istovremeno da ispovedamo istinu. Danas nije nimalo reći ono što moramo da kažemo, da je ova nova epoha o kojoj govorim nije epoha ekumenizma, kako se to ranije govorilo, već ovu epohu otvoreno možemo nazvati papocentričnom epohom. Ako bi neko, ne doko, nego svakako uz odgovornost, uzeo da pribeleži koja je najfrekventnija reč izgovorena u ovom vremenu, to nije svakako Kosovo, kao što je neko primetio, nema ga u ovoj vaskršnoj poslanici, to je svakako reč papa. Šta donosi to Srbiji? Ja zaista mislim da je izlišno govoriti. Ja sam vaspitavan na onoj literaturi od Svetog Save do patrijarha Pajsija i tamo je sve jasno rečeno, jasno napisano. Ovo što se danas čini je velika smutnja u kojoj se ne snalaze mnogi. I u takvoj smutnji mi imamo zaista ne težak izbor. Izbor je vrlo jednostavan, nego imamo jedan problem kako da nazovemo ono drugo. Da li je to Srpska crkva? To nije Srpska crkva. Prepodobni otac Justin je upotrebljavao jedan izraz za crkvu koja se odrodila od naroda, Beogradska patrijaršija. Nažalost, danas imamo jednu neverovatnu harmoniju između